Vreme provedeno sa bakama i dekama uči mališane važnosti porodičnih veza i porodičnoj privrženosti. Upravo sa tim ciljem u predškolskoj ustanovi Poletarac već 15 godina organizuju Dan baka. Druženje uvek ima neku temu, a ovog puta su zajedničkim snagama pravili uskršnje ukrase. Imamo humanitarnu akciju za malog dečaka i tako družimo se. Ovo je Dan baka i vi ste zato došli? Da, jeste, zato sam i došla. Da, imam unuka Veljka. A ja mislim da bake mnogo više imaju vremena od roditelja. Tako mislim. Nisam sigurna. Unuče se voli više nego svoje dete. Ja bar tako mislim. Ovo je nešto najlepše. Ja imam dve bake. Kako se zovu? Jedna baba Boba, jedna baba Bosa. A kako to dve bake? Ko su one? Čije su one mame? Pa jedna što je sad u Vrtiću, ona je od mame, a jedna što je u starom selu, ta je od tate. Ljubav bake i deke se razlikuje od roditeljske. Oni imaju veoma važnu ulogu u odrastanju i vaspitavanju. One su tu na nekoj drugarskoj osnovi, a uče decu i nekoj tradiciji, nekim igrama koje su se deca, kao deca oni sami igrali, kao mali, prenose neku tradiciju. Uče decu nešto što roditelji ne bi, na primjer, deca već znaju, idu u baštu sa bakom i dekom, kopaju cveće, uče neke prirodne veštine. Deca su uživala u ovim druženjima isto kao i bake, koje su mogle da vide gde i s kim borave njihovi unuci. Mališane su im spremili kraći program kao znak pažnje i ljubavi, a bake su za uzvrat donele njihove omiljene kolače. Svako detinjstvo bilo bi siromašnije da nije baka i deka. Bake danas sa svojim unucima pripremaju uskršnja jaja i razne ukrase u susret ovom prazniku, a sve će to biti izloženo na izložbi od 3. do 13. aprila upravo u predškolskoj ustanovi Poletarac.